Halo, ovde vatrogasna stanica. Kako vam mogu pomoći? Halo? Da, ovde je požar. Požar, odmah stižem. Odmah stižeš? Okej, čao. Oni će odmah da dođu. Hajde, vatrogasni kamionu, hajde, idemo. Moramo nekoga da spasimo. Tamo je požar. Hajde, kamionu, hajde! Idemo! Ne vidim gde je taj požar. O, vidim tim tamo! Tim! Hajde, vatrogasni kamionu! O! Okej. Vidim požar! Okej, zaustavi se ovde kamionu. Vidim požar! Požar! Stižem da ugasim požar! Tako je! Požar ugašen! Sve gotovo. Da vratim ovo. I eto ga. Hvala ti mnogo, vatrogasče. Spasio si moju kućicu za igranje. Ti si heroj. Jako sam ponosan na tebe što si pozvala pomoć. To treba da uradiš svaki put kada vidiš požar. Odlično, odlično. Pa, ovo je bila današnja lekcija, a to je bilo kako da se ugasi vatra i šta da se uradi kada se ona primeti. Svaka čast, Heidi, jer si pozvala vatrogasce i ti si za dan bio odličan jer si bio pravi vatrogasac, tako da sutra imamo i novu lekciju i vidimo se sutra. Hvala učitelju! Heidi, da li želiš nešto da pojedemo? Da, molim te. Okej, idemo. Okej, ajde da jedemo tortu. Wow, cheeseburger torta. Da? Ajde da je probamo. Ja ću uzeti ovo lažno meso. Da? Zapravo ima ukus kao burger. Nema! Heidi, bila si baš odlična vatrogasnom času. Hvala, bilo je baš zabavno. Mnogo toga smo naučili, ti si bio odličan. Hvala, Heidi. Bilo je stvarno zabavno gasiti požar. Da, jeste. Ćao, narode! Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da dati jedan veliki lajk i pretplatite se. Ćao! Baš je dobra. Da.